Gospodine Kuzmanoviću, upotrebit ću floskulu koja se upotrebljava veoma često, prava prvenstvena utakmica. Ja bih dodao i pomalo čudan meč u kojem smo stvorili dosta prilika. Golman Ostojić je odlično branio, a na drugoj strani oni su imali prečku i imali su jednu loptu sa gol linije. 2:0, rekao bih, sveukupno rezultat koji ostavlja utisak, ali ono što takođe ocenjujemo to je da će ipak igra morati da bude bolja. Pa, potpuno ste u pravu, ja bih se složio, mi smo dovoljno šanse stvorili u ovoj utakmici da sigurno stvorimo, da damo možda i 7-8 golova, ne bi bilo malo, ali u isto vreme dozvolili smo protivniku da stvori nekoliko izglednih prilika i da nastavi u nekim situacijama iz par slobodnih udaraca oko 16 na pritisak. Generalno, ja nisam zadovoljan, više sam zadovoljan da damo jedan ili dva gola, da stvorimo 3-4 šanse, da promašimo, ali da ekipa ipak znamo da uvek ćemo završiti sa praznom mrežom, to jest bez primljenog gola. I to onda odaje jednu snagu jedne ekipe koja ne zavisi od trenutka do trenutka. Mislim da smo u tom delu najslabiji i najveći napredak moramo da napravimo. Morate priznati, i bez obzira na sve današnje utakmice, 7-8 izglednih šansi, Mali Miša je bio u 2-3 situacije, i da ne idem kroz ekipu, sasvim dovoljno da možda protivnik ode sa 5 golova u mreži i bilo bi sve možda drugačije sa mnogo optimizma. Međutim, u isto vreme prelako dozvoljavamo protivniku da nam stvara šanse i to je nešto na čemu moramo da radimo. Sigurno da to moramo ispravljati ako hoćemo da očekujemo bolje rezultate. Prvenstvo je počelo treće kolo, imam utisak da ste još uvijek u dilemi, da tražite pravi tim, da neki igrači kojima verujete da vas do sada nisu, da tako kažem, Bog zna kako, ubedili u ono što vi mislite o njima, ima dosta grešaka u igri, pre svega onih igrača koji treba da nose tim, tako da čini se da će trebati još neka utakmica da iskristališete makar svoj stav o tome ko može da igra, a ko ne može, ko će morati da se potrudi mnogo više da bi igrao. Pa da, mi smo imali smo problema te da nismo mogli konkretno da vidimo sve igrače, bilo je tu neki povreda do maltene do početka prvenstva. Već u prvenstvu svaka utakmica probati, videti šta je to. Nažalost, u pravu ste, ima igrača koji igraju ispod svog renomea i to je veliki problem, jer ako ne pružaju partije koje od njih svi očekujemo, normalno da mora da se traže neka druga rešenja. E sad, ta rešenja nekada iskoriste svoju šansu, nekada ne iskoriste. Uvek je lako ako igrači su u formi, ako pružaju ono otprilike što se očekuje, i onda je sve lakše. Ovako, zavisimo od mnogo toga, od da li je raspoložen tog dana, nije raspoložen, da li se igra protiv ovoga ili onoga, i kada bi sve zaokružio, sigurno da ima prostora za napredak i očekujemo bolje igre i bolju formu. Ajde da to tako bude, mada da vas sad ne pogodim u nerv, imam utisak da niste uspeli, mada ste tražili da rešite problem nekih pozicija, tako da će to izgleda čekati januar. Pa, očigledno, sigurno da smo, da ima tu igrača koji pokazuju da apsolutno mora više. Znači, mi, ekipa Radničkog, da bi ostvarila cilj koji je sebi zacrtala, apsolutno mora da ima izbalansiranu ekipu. Ne može da se desi da, kažem, opet iz jedne utakmice u drugu utakmicu nagađamo da li će ti igrači biti i samo ili ceo igrač. Tako, ali šta je tu je, moramo se hrabriti, moramo izvlačiti maksimume, pomagati tim igračima na kraju krajeva, a onda selekcija je uvek potrebna i neminovna, tako da nadam se da ćemo do januara ipak biti dovoljno dobri da ne bude prekasno. Hvala lepo.